Zdravo, zdravo. Sve se radi. Jeste počeli? Što skidate? A kako skidate, ručno ili sobom? Jel da? Mi smo 21. vek, mi smo kameno doba. Dobre, dobro, ja se ne razumem u to. A kad ste počeli, jutros? Da, da. A šta vam samo ide i podigne? Aj, sad ćemo da vidimo. Da. Ide i podigne samo. Stranje posle se pomeraju na tamo. Samo na toj strani ili i ovam? Samo tu, pa. Ružimo se za pola metra. Trejsija nema. Nije kriva za to. Ništa. Da zbog čega? Absolutno. Zato što to projekat taki. Tako je. E sad... Reži konjak da gazda da kaže. Ono izmenjeno je, bi ga oni se... Koji bi se mučio da postavlja da prodava je baga pa da sebi. Tako je. Ja sam bio dole, kao se dva kamiona nisu mogla da mimo da. Iće. Pa se vrati ovaj nas. To je po projekat rađeno garantovano, koje ga crtao. Odakle ste? Nišlija? Da ti si me zapamtio to, ja da vas znam tamo. Jedna video sam te ja gore kad si, kad se buniš oni šefovi. A bez veze se bunili? Kod bez da me nisam znao šta ste, životom. Ne, ja sa Bojanom dobro sarađujem i Bojan je okej. Ne, ne, što oni me briga s tim, misli ti radi svoj posao. Ja. Svako radi svoj posao. Evo i ovaj Piroćanac radi svoj posao. Ovo je teško vešta. A dakle? Oho. On radi za trej. Tu treba, ja te zato pitam malo, 250 metara pa da dobre, se uradi, ono do one ulice tamo. Pa znam, dokle nema meru grana. Da, da, da.